uzviknite gromoglasnim glasom, nek se čuje na sve strane, nek se čuje poput Balkana, nek se čuje poput Evrope, da je ovo naša dedovina, da je ovo naša kolevka, kao uvek, da si za nju svoje živote, jer mi nismo rođeni za sebe, za otadžbinu. Milan Nedić je spasio više od pola miliona Srba i 80.000 djece srpske koja su uspjela da pobjegnu sa ustaškog noža. Duh generala Nedića je besmrtan. Dosta je srpskog naroda. 6. aprila, 22. juna, komunističko-partizanske borbe, zgarište groblja, uništene mlačve, pocerine i jadra i drugih bezumno bačenih nepotrebnih koštica. Braćo Srbi i sestre Srpkinje, vi nećete i ne date. Vi volete svom dušom i svim srcem svoju nesreću i napaćenu otadžbinu. Ona je vama i mila i draga i sveta i jedina. Vi se nećete i ne smete povesti ni za kakvom tuđom propagandom, ni za čijom tuđom pameću. Vi ćete sačuvati svoju svetu rodnu grudu, kolevku vaših otaca. Srpski narod je do sada s lude glave svojih vođa podneo toliko nepotrebnih žrtva i toliko je proređen da je za nas svaka kap srpske krvi i skupa i neophodno potrebna. Čujte, ako se nađe koji bezumnik i digne protiv sadanje životnih interesa srpskog naroda, bit će nemilosrdno uništen. A ma ko on bio, pa ma iz koje rupe režao. Prisutan je uz nas i on će ostati uz nas sve dok smo mi uz njega. General Milan Nedić. Prisutan! General Milan Nedić. Prisutan! General Milan Nedić. Prisutan! Slava mu! Slava mu!